Aj dođi te kod mene. Evo. Svoga sin, ženim svoga sina. Ja startam game, ja startam game. A on je ušao jebote. Počinjemo sada. Čekaj, počinjemo uskoro. A to što se rastra ovaj island. Amari. E, vi ste u timu, svi ćete on, tim. Čekaj, sada počinjemo. Thank you.
Calò. Ok. Ermole. Idu. Dobro. Sada i Mike igramo on svoj. Ja sam radi, ali ne znam. Kako znam, Milan gameplay. Znam, video sam, je dola da vam streamu će mi pišu, saban sam. Koliko ima saba? Kako se zove? Milan Gaković, gameplay. Kako se zovem? Ljudje, znate šta se dobije na 14 days u Fortnite? Šta? Kurac od ovce, dobiješ neki banner smrnivi. Kako se zove Milan Džok? Kako se zoveš Milan na YouTube? Milan Gameplay YouTube. Milan Game YouTube. Milan Gameplay! Šta ti nije jesno? A brere, vidi da li ću da densam u vazduhu. Da hoćeš, čim si dansao u lobby, logično. Bože, si mi skočio, fuck! Jel dansa, pogledaj. Pa moraš da upališ glider da bi dansao. Jel dansa? Da. Ma kako bi da sabao? Uuu, veliki 10 sabova. Ja, koliko ti imaš debilu? 28. Kako bese? Ivana Živanović. Bra. Što ne igraš na prostom? Šta će dobio kod? Baš da me svećim ti ga se kazali. U kad pregola me. Buras, kako bi rekao baka Janku. YouTube te gusi. Čekaj se ljudi, moram da imam pojeća. Tata pomoć. Evo Milane, sabo sam se. Šta? Snima. A evo, ja sam lajko. Ja sam lajko. Ja sam lajko. Ja sam lajko. Snajpa me neko. Snajpa. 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 Makan jedan. Žikšan. Ok, ti ne su tori su burazi, ja nemam pušku. Daj bandaže. Daj bandaže. Lik ti za snajpa. Opa, hito sam ga 37. Rednaj ko mene! Rednaj ti vam je kući. Gdje je bre moj shotgun? Ko shotgun? Taktika mi je bio ovdje. A evo ga, ja sam ga uzao slučajno. Bravo. Likovi su kod nas ti... Tu te celaki neće praviš. Ja ga nisam dobio jer nisam bio u školi. Jedan. E, Johnny, sabaj se kod... Jedan.
Ja imam 48, to ti je red night stream. Daj mene ubio. Ovo je rajke, vrati. Johnny! O ljudi, uđite kod mene! Gdje Milan? Što je Adrian Lofto? Rekao da uđemo kod njega! Ja ne mogu, ja ne znam zašto. Ti što će ga pozvati? Evo loš. Sam Djokovic! Sad će moj brat da te super čekaj. Nije dostupan. Evo sabote moj brat. Detira, najde, nikad nisam igrao. Aj ti u kući, kodi! Nikola igra Dead Run. A koji ti trebaš kod? A koji kod? E, mi daš moda? A ja sam napisao mogu moda, šta već. Gde idemo? Neću. Samo mi daj modi, to je to. I na mesto. Okej. Ne koči. To jest da koči malo, koči. Molim. Wow.
baš koristi. Thank you.
Thank you.